U mene da gledaš, tu da me gledaš, ovde da me gledaš. U bubicu. Znaš šta mi je problem sad? Kamera nije bila ovde, nego bila ovde. Ja sam sad, navika mi je da gledam ovde i sad ne mogu da gledam ovde. Ali ajde, i ne vidim se. Fio, ja ovde sam nešto izdužen. Auto bi ga... Jokra, ja zavodite nevenica. To je moja prošlost. Nekada dok je bio mlad snimao je. Sad bi snimao, ne sme. Daj da odlažimo mi ovo. Ajde, stvarno, ozbilje se. Dole, smiri se, ne mogu da radim. Morava podcast. Moravski biser je muzički festival u kome su učestvovali mnogi pevači. Nekima je on pomogao, nekima možda i odmogao. I te teme ćemo se dotaći sa našim današnjim gostom, zavodnice Nevernice, je 2017. godine baš na ovom festivalu zapevao i prvi put se predstavio publici na ovakav način, moj današnji gost Dušan Miladinović. Ja sam Maja Petrović, a vi pratite Morava podcast. Dobar dan, Dušan. Dobar dan. Kako si danas? Super. jesi vesel, jesi. I spremno se da krenemo. Da. Kaži mi, molim te, da krenemo sa ovim pitanjima koje su onako kao iz nekog leksikona, pa će to da bude kao da se upisaš, vraćamo te na primjer u osnovnu školu, pa nam kaže kad si rođen, koje godine i šta si u horoskopu. 23. jula 1988. Lav sam u horoskopu. Da li veruješ u horoskop? Ako je pozitivno, da. Ako ti odgovara, onda veruješ. Dobro. Gde si rođen? Rođen sam ovde u Jagodini. Uh-huh. Gde si odrastao? Inače sam rodom iz Velikog Popovića. Ovde sam u Jagodini 20 godina. Ovde sam upoznao svoju suprugu, stvarili smo porodicu i tako. Kaži mi, gde si išao u školu? O, misliš u srednju? Ovde u ekonomskoj. U ekonomskoj, dobro. Jel imaš braća, sestre? Imam brata mlađeg, on je ostao u selu. Ili imaš neku uspomenu iz detinjstva koja je onako najljepša po tebi, ali da nije vezana za muziku? Pa nekako sve uspomene iz detinjstva su lepe. Znaš i sama, slični smo godine, tako da je... Pa moje, boga mi, moje nisu za kameru. Tad je manje bilo tehnologije, tako da smo se više družili, igrali fudbal. Ej, kad si kod te igre, čime si se igrao kad si bio mali? Najviše puškama. A puškama? Da. Od puške do mikrofona? Kratak je put. Tako je. Svako je negde voleo slatkiše dok je bio mali, nekih volimo, boga mi, i sada. A koji je tvoj omiljeni slatkiš iz detinjstva? Iz detinjstva i dan danas keks i mliko. Plazma i mliko. Ja to smatram slatkišem. Jeste, definitivno da jeste. Je li imaš neki nadimak? Dule. Dobro. Je li vidiš nekog školskog druga i dan danas se družiš sa nekim iz škole? Pa manje više. Uglavnom su to neki novi ljudi, uglavnom iz muzike koje sam upoznao među vremenu, tako da ono, svako je otišao svojim putem, dobar sam uglavnom sa svima i to je to. Čime ti se bave roditelji? Roditelji su u selu, bave se poljoprivredom. Nisu muzičari? Nisu. Znači nisi nasledio talent za muziku? Nisam. Šta su roditelji želeli da budeš kad porasteš, a ti postao muzičar? Pa gledaj ovako, oni su želeli da budem srećan pre svega. Tako da, mada jedan komšija, sad već spokojni, da pomenem i njega, on je prognozirao da će da budem ili pop ili pevač, jer sam mnogo vikao dok sam bio mali, plakao sam puno, tako da se nešto obistinilo. Zato si pustio bradu. Da. Koji ocen si imao iz muzičkog? Pet. Bravo, svakako. Inače sam pevao sam u horu od petog razreda, tako da zbog toga sam bio i Vukovac, jer sam pola časova bio na probama. Pa si propustio, jeli? Kaži mi, zašto si baš postao pevač i ko je uvideo i kada tvoj talent uopšte? Pa moj talent je uvideo još nastavnik muzičke muzičkog u osnovnoj školi. On me nekako nagovarao da upišem muzičku školu, mada ja nisam hteo. Upisao sam ovde u Jagodini ekonomsku, ali kažem ti, od osnovne škole, malte ne od petog razreda, sam pevao na svim danima škole, na Svetog Savu i tako, na svim manifestacijama. A ko ti je bio najveća podrška u tim danima tvog početka? Pa kad sam krenuo, porodica me podržala jako puno. Dobro, a kaži mi, ili ima neku da je talentovan u tvojoj porodici za muziku osim tebe? Pa svi vole muziku, ali niko se nije ostvario kao muzičar, da kažem. Da. A jesi imao nekog ko ti je bio uzor kada si krenuo sa muzikom? Da kažem, odrastao sam najviše uz rock, ali eto sad igrom slučaja pevam narodnu muziku uglavnom.
da kažem, i komercijalo, što se sluša danas, što je najpoznatije. I tako da nisam imao nekog posebnog uzora. Kad si imao prvi nastup i kad je bio prvi bakšiš? Prvi nastup sam imao kad sam imao 15. godina. To je bio dan škole u osnovnoj školi Boško Đurišić. Tad, a prvi bakšiš mislim da je bio u restoranu Potok. Jer smo tu onako kao da kažem, skupina dečice radili par večeri. Ja se sećaš koje je to godine bilo? Ne. Tačno. Odavno beše. Bilo je pre 15. godina sigurno. 100%. Kaži mi, kad si počeo da zarađuješ, da si mogao baš da živiš od muzike? Imao sam otprilike 16. godine. Mm-hmm. Znači, tad smo radili, sećaš se verovatno, Bašte u Paradizu. Joj, da, da. To je bilo neko divno vreme, stvarno. Yes. Radili smo, leti se radilo svakog dana sem ponedeljka, tako da je bilo parica sasvim dovoljno, nisam puno ni trošio, nisam ni stizao da trošim uopšte novca, tako da... Kad si zadnji put ostao bez para? Pa, ne sećam se tačno, ali desi se. Jel se dešavalo to? Dešava se, aprila ću se vjerovatno, pošto kreće post. Jel ono, kad nema muzike, kad ljudi ne slave, nema pa, ni para. Pa dobro, to je, nama dođe kao, znaš ono, kad je visok datum, plata petog, uvezi smo šestog bez para. Što kaže kolega, znam da živim sa 100, znam i sa 500 evra, živim isto. Jeste. Da li postoji neka osoba koja je bila presudna da se ti baviš muzikom, koja je uticala na to da ćeš baš da se odlučiš za muziku? Pa ne. Nije. Koji su najbolji savjeti koji si ti čuo od iskusnih kolega u to vreme kada si krenuo da se baviš muzikom, a koji su ti kasnije baš onako dosta pomogli? Pa uglavnom samo ta neka pozitiva. Znači pozitiva i dobar prvi kontakt sa ljudima. To nekako ljudi vole da vide, vole i znaju da prepoznaju energiju. Ja sam pomenula malo pre Zavodnice Nevernice 2017. godine u pitanju Moravski biser, jel tako? Ti si se tako prvi put pojavio, eto tako da kažemo, na javnoj sceni sa svojom pesmom, jel tako? Jest. To je i bila prva pesma koju se snimio. Tako je. Kako je došlo do toga da se ti prijeviš na Moravski biser? Planirao sam ja već neki period da ostavim neki trag iza sebe. Mhm. U tome mi je pomogla Lidija iz Jagodine, tekstopisac. Dobro. Snimio sam pesmu u Alan studiju u Ćupri. I tako da kažem, posle snimanja pesme, prvi festival koji je bio je taj u Vrničkoj banji. I tako odlučili da se tamo oprobam. I nisi posle toga htio više se pojavljaš? Pa nisam. Jel ti pomogao taj festival da se malo pročuje za taj? Pa jeste. A sad kad bi ti ponudili neku pesmu, da li bi se prijavio ponovo? Naravno, uvijek. Dobro. Koliko, odnosno kako ti u stvari biraš pesmu za sebe? Kako si izabrao da će to pesma, je li ti se dopao tekst pesme? Tekst mi se dopao i aranžman, mada mi smo malo promijenili. Pesma je bila sporija, mi smo je, da kažem, preuredili u neku rumbicu. Uh-huh. A da li kad čuješ pesmu, možeš da kažeš da će to da bude hit? Prvi put, od bilo kog izvođača? Pa, da kažem, mogu. Jel pogađaš? Uglavnom, nije ono prvo, drugo. Meni obično treba jedno 3-4 slušanja da prepoznam. Mada danas ništa nije merodavno, vidiš i sama i čuješ da... Tako da... Šta misliš o današnjoj muzici uopšte? Ne sviđa mi se, iskreno. Kada bi ti neko ponudio 10.000 evra da snimiš neku pesmu koju snimaju ovi današnji... Desingerica, recimo. Naprimjer, ne mogu da ih nazovem izvođačima, ali eto, zabavljačima, da ih tako nazovemo, Jala, Buba Jala i ostali. Da li bi ti to uradio? Mislim da ne. Šta misliš o pesmi za Euroviziju koju nas predstavlja? Jesi pratio ti Euroviziju? Iskreno, klinci su mi vraćali kad sam radio za vikend. Vraćali su mi klinci, nisam nešto zadovoljan. Da li misliš da bi Breskvičina pesma bolje prošla? Jesi čuo pesmu Gnezdo? Jesam, čuo sam, mada i ova koja je prošla jako dobra pesma. Yes. Čini mi se da su te dve pesme najbolje u suštini, tako da nije greška ni jedna ni druga. Kad bi birao pesmu? Breskvica. Dobro, tu se slažemo. Da li ti planiraš u neko skorije vrijeme da ponovo snimiš neku pesmu? Pa nemam trenutno ništa u planu. Imam u planu neke kavere da radim, čisto ono da kažem malo da se promovišem i to je to. Dobro.
Kaži mi, da li više voliš da nastupaš u kafani, na nekom privatnom veselju ili da budeš na nekom koncertu? Gde bi, šta ti je onako, koja publika ti je najbolja? Pa iskreno najviše bih volio da mogu da držim neki koncert. To bi mi bilo onako. Da svi pevaju moje pesme, recimo, kad bi došlo do tog nekog nivoa, da kažem. Da li narodnjak može da postane nešto ako pre toga ne prođe kafanu? Mislim da ne. Dobro. Kafana je ipak neki zanat. Jesi nastupao u inostranstvu skoro? Prošle godine. Dobro. U Švajcarskoj. Možeš da uporediš onu publiku u inostranstvu i u publiku ovdje kod nas? U kom smislu? Pa u smislu koja je veselija, koja je bolja publika, koja je onako... Naši su veseli. Definitivno. Da. Nema ništa bez Srbije, brale. Pošteno. Da li ti se nekada desila situacija da imaš ono, u fazonu peva i kad ti se plače? Da ti se desilo nešto loše da ti moraš da pevaš tog Mnogo dana? Puta. Kako možeš da pevaš? Pa jednostavno moraš. Ako je čovjek rešio tebe da pozove taj dan, kako on... Mislim, ne možeš ti da uništiš njegovo veselje zbog nekih svojih problema. Znači, ako treba, isplačeš se ispred sale, da kažem tako, ispred restorana i osmeh na lice i vozi. I vozi dalje. Što kaže kolega jedan, ako ne mogu lepo da pevam, bar se lepo obučem i onda privučem pažnju na drugi način. Da. Dobro ti je to, dobra fora. Koliko si najduže pevao bez prestanka? Pa uglavnom se trudimo da imamo pauza, ali dešavalo se da pevamo po 10 sati. 10 sati. Da. Da traje svirka, mislim. Da. Naravno, imamo pauze, kažem ti, pola sata, jednu, dve i tako. Da se nešto čalabrc. Šta da radimo? ili usput. Da. Jel se dešava kao da nešto čapneš, držiš mikrofon, a ono kao nešto bociš? Naravno, pa još ako je tu švedski stoj, ja... Kako pevaš punim uzom sa punim uzom? Ne pevam, kad zide foršpil, ja... Aha, isto. Moram šta da radim. Živa duša, šta ćeš? Reci mi, Dule, u kom kraju Srbije su najbolja veselja? U Resavskom kraju. U Resavskom? U mom kraju, da. Ko će koga? Tu je najkvalitetnija muzika, iskreno. Da li misliš da iz tog kraja možda se uzme najveće bakšiš? To nema pravila. Nema. Gdje se uzme najveće bakšiš? To dešavalo se uglavnom na veseljima. Nemam nešto sad, da kažem da je nešto upečatljivo, sada mi je ostalo u pamćenju, ali... Mislim da je bilo u Paraćinu, da je bila svadba u pitanju. Tako da je, u suštini nije bitan ni sam bakšiš, bitno je da sve bude lepo, da svi budu veseli. Zadovoljni, da. Zadovoljni i onda, što kažu, ako su svi zadovoljni, dolazi i novac. I mi smo zadovoljni i dovoljno je da poslije te svirke pogodimo još jedno, dva veselja. To je sasvim puna kap. Pa to je to. A ko više poručuje pesme, muškarci ili žene? Uglavnom muškarci. I više daju pa? Muške pesme. Uglavnom. To je ono kad one srce parajuće, pa, čaše lomim, ruke mi krvave tako je. I ostalo. A šta te najviše nervira kod ljudi na veseljima? Ali postoji nešto? Pa recimo, najviše me nervira uglavnom kolege sa kojima sarađujem, sa kojima manje sarađujem. Gledamo svi da ispoštujemo svakog gosta, ali uvek se desi da neko, recimo pevaš mu 10 pesme, ne znaš 11-tu, on postavlja pitanje, šta ti znaš? I onda, stvarno? Da, to me jako me to iritira u posljednje vreme, kao ispoštaš ga cijelo večer i onda ne znaš jednu pesmu, koju čak ne zna ni on, nego je našao na YouTube ili onom kafanskom podsjetniku, koju ne zna ni refren. Ili seti se, da kažem, stiha neke pesme i onda ti dok se setiš koja je pesma u pitanju, kažeš ne znam na prvu. I onda on, pa šta znate? I tako te stvari... Kako rešite tu situaciju? Uglavnom izgledimo odnose. Pa dobro. Pravila na veselju koji se obično vi muzičari držite, koja su to pravila? Postoje neka? Nema nekih specijalnih pravila. Da kažem, pre svega gledamo da poštujemo sebe. Danas niko ne omalovažava, nije bitno koji novac u pitanju. To je suština svega. Ako poštuješ sebe, poštovat će ti drugi. Naravno. Bude uvijek na nastupima verovatno nekih neprijatnih situacija, nekih tuča, nekih onako. Pa, da te se dešavalo nekad nešto? Pa jeste, ali to je bilo ranije, iskreno. Koja je pesma za koju si najviše dobio bakšiša do sada si otpevao? Pukni zora. Ja mislim da je to definitivno. Mislim, i ja na svakom veselju kom sam bila, to kad krene, odmah se vade pare. Ta i Romanija isto.
Jako voli ljudi pesmu. Jeste, to je moja omiljena pesma. Inače. Stvarno? Da, ne vodim pare na tu pesmu. Žao mi je da dam, ali... Ali je volim. Ali je volim, ali volim da gledam kako volim drugi daju. Volim u sebi. Jeste. Ljudi obično misle da narodnjaci stvarno zarađuju gomilu para, što negdje jeste tako, ne bi vi radili samo vikendom da nije, ali tako? Pa u suštini zavisi sve koliko su ti prsti široki, što kažu, koliko su ruke široke. Znaš, možda zaradiš puno, ali... Ako prolazi. Tako je. A gdje su, na kom veselju su ti letele pare? Si bilo na nekom veselju da su letele ovako baš pare na sve strane, da ih ima, vrate, mili, koliko hoćeš? Pa ne baš. Iskreno ne. Da li misliš da se ljudi onako razbacuju ponekad malo više s parama? Nama nikad nije dosta, muzičarima. Ženama i muzičarima nikad para dosta. To si ti rekla. Jeste. Kaže mi, kada uporediš sadašnje vreme sa svojim nekim početcima, da li ima razlike u bakšišu na veseljima? Generalno, ne kažem onako prizražno, generalno, da li ima razlike? Pa ja mislim da je bilo razlike do korone. Onda je se to nekako iskristalisalo, pa su opet krenule neke parice više, ali šta znam, na drugoj strani opet sve je poskupilo, tako da je odnos isti u suštini. Nema neke mnogo velike razlike? Nema. Neko ko hoće da napravi kuću preko noći, ja mislim da je to vreme prošlo i do toga nema više. Bitno da se radi pošteno ovaj posao, da kažem zanat u suštini, ipak ono, koliko toliko da zaradiš, bitno da se radi i da mirno spavaš. Tako je. Da li ti se desilo nekad da si odradio neki nastup, odnosno veselje, kako god, a da nisi bio plaćen za to? Desilo se na jednom veselju, čak ovdje u Jagodini. Nije bitno kod kojih ljudi. Radili smo i onda nisu bili kao zadovoljni. Ostali smo i duže nego što smo trebali. I na kraju umalo da ispadne problem sa njima. Čak sam htio da im vratim i novac sav koji smo uzeli. I to je to u suštini. Još i da im platiš što si došao. Nije nam bilo bitno, veruj mi, samo da završimo tu priču. Tako da bi radio ponovo za njih? Ne, nikad. Ni za koje, ni da ti daju pare unapred? Ni za koje pare. Dobro. Da li su te nekad zvali da pevaš na nekoj proslavi, da nije bio povod veselje, nego da je bio neki razvod braka ili ne daj Bože neka sahrana? Još uvijek ne. Da li bi pevao na tako? O razvod braka, da. Svoj ili tuđi? Pa ne smem sve da kažem. Dobro. Ajde da pređemo malo na priču o kolegama. Kaže mi, najbolja osoba među kolegama, najbolji kao čovjek i kao kolega sa kim najradije radiš? Pa da kažem, ima dosta. Ne bih sad smeo nekog da pomenem, da se neko drugi ne naljuti, da... Sa kojim kolegom si posljednji put radio, a sa kojom koleginicom? Posljednji put, uglavnom radim sa kolegom odavde iz Jagodine, Nikola Radivojević, klavijaturista, radim sa Stevanom, uglavnom pevačicom, a ono da kažem, skoro smo radili u Potoku, Nikola je svirao i Ceca pevačica. Odlično, ono je super. Da li postoji neko sa kim nisi sarađivao do sada, voleo bi da sarađuješ? Pa ovdje u našoj okolini ne. A da li postoji prijateljstvo među pevačima i koliko se družiš uopšte sa kolegama i kako, ako se družiš, kako izgledaju ta vaša druženja? Pa, kažem ti, družim se sa par njih, onako i mimo posle, da kažem. Izgleda sasvim normalno kao i svako druženje, bilo koje drugo. Ja se nešto popije. Normalno. A se zapeva. I muzika, pa naravno sve. Pa da će muzičari. Pa i mi smo ljudi. I mi imamo dušu. Da li misliš da je među tvojim kolegama prisutna sujeta? Mislim da je sve manje toga, iskreno. Ali bilo previše? Možda jeste, ali po mom mišljenju mislim da je sad toga dosta manje, da svi lepo sarađujemo, poštujemo se, čak, kažem ti, sa nekim ekipama i prebacujemo posao ako je neko zauzet, naravno, što da tu smo našli. Dešava se to? Naravno. A kaži mi, da li postoje neke neprijatnosti koje si imao sa kolegama? Nisam. Nikada? Ne. A da li postoji neko sa kim nikad u životu ne bi radio, pa da ti ponude, ne znam, 10.000 evra za sat vremena, na primjer?
Ne, ne postoji. Koji su po tebi najbolji pevač i pevačice na estradi? Sad se malo zatekla tim pitanjem. Više ne znam ko šta peva, iskreno. Jer izlazi kaver i svako da, peva... svako peva sve. Da, ne znaš da li peva mušku ili žensku pesmu. Pa recimo od pevača Teovac. Od pevačica. Šta znam? Marija Šerifović. Malo, da, da, malo da izmenimo da žanrove. Mislila sam da ćeš da kažeš Aleksandra Prijević. Meni se nešto ne sviđa, iskreno. Specijalno. Da, ali dobar si izbor napravio, da ti kažem. Svaka čast. Hvala. Kaži mi, ako te neki mlađi koleginica ili kolega upita za savjet, šta bi im rekao danas? Pa, najbitnija stvar je da budu pošteni prema kolegama i da shvate svirku i posao kao jednu obavezu. Znači, to došli smo taj dan da odradimo zajedno. Nema što kažu, što kaže omladina, nema štekanja. Znači, došli smo zajedno, delimo koliko god ima i to je to. Jel se dešavalo nekad da neko onako ostavi sa strane neki keš koji dobije? Iskreno nisam vidio, nisam vidio stvarno. Dobro. Inače, ne bih sarađivao sa takvim ljudima, iskreno. Šta prema tom mišljenju današnji pevač, osim talenta, treba da ima da bi se izdvojio iz mase pevača koji se svakog dana čini mi se sve više pojavljuju? Pa, ja mislim da treba da ima šarma. Da drži do sebe koliko toliko može i da se trudi da bude nasmejan. Jesi ti trudiš da budeš nasmejan? Uvek. Jesi šarmer? Ne znam. Dobro. Koje su ti tri najlepše pevačice na estradi? Ajde, recimo Tanja Savić, Kaja. Ona peva uopšte više. Pa peva. Pevuši. Pevuši. Da. I ajde, recimo Cica. Ti ništa ne znaš. A trojice kolega koji su najbolji frajeri? Najbolji frajeri Nenad Danilović, isto Teovac. Jeste. I ne znam kog bi trećeg isto. Pa i ti. Ne. Pa ajde, recimo. Ma, si rekao ako ne ceniš sebe, neće drugi da ti ceni. Tako da molim. Hvala lepo. Šta misliš ti o sebi kao pevaču i šta to tebe čini drugačijim od ostalih? Pa iskreno mislim da onako vremenom sam postigao neki svoj cilj. Kad to kažem, mislim na to da me dosta više ljudi zna ovde u Jagodini i okolini. Gledam pre svega da budem pošten, da ispoštem svakog kolegu i svakog domaćina, da kažem, i mislim da je to neki moj kvalitet. I trudim se da pevam onako najbolje što mogu i kad sam prehlađen i kad nisam i... Šta se dešava kad si prehlađen? Jel se desilo nekada odložiš nastup ili kako rešiš taj problem sa grlom uopšte? Pa, baš kad dođe do toga, onda jurimo za mene. Moramo jednostavno, kad baš ne možeš da... Jel ti izlaze kolege u susret? Naravno. A, jel ti daju neki procenat? To je najmanje bitna stvar, verujem. Bitno je da se završi posao kako treba. Dobro. U kom momentu svog života ti si shvatio da si zaista uspeo u svom poslu? Pa još uvijek nisam shvatio 100% da sam uspeo u svom poslu, jer kažem ti, voleo bih da imam još par pesama iza sebe ili ceo album, iskreno voleo bih neki koncert da držim, tako da još malo mi... Još malo ti, malo mi za sreću treba. Svima se čini da je lako da se bude poznat pevač i da je to super onako i da je to toliko cool. Da li je zaista to tako? Pa ne mogu da kažem zato što još uvijek nisam toliko poznat pevač, kažem ti, ali mislim da nije lako, jer pojedini ljudi misle da te poznatije ličnosti žive na nekim notama, znaš da ipak su oni isto obični ljudi, imaju oni neke, da kažem, falinke i neke mane svoje, tako da... Ali ti se desilo da neki, odnosno domaćin otkaže, to tako da ga nazovem, otkaže svoje veselje zato što ti nisi mogao da pevaš tog dana? Nije mi se dešavalo. Dobro. Da li imaš tremu pred nastup i kad bi, na primjer, eto, pevao si na tim Moravskim biserima, da li si imao tremu ako su bile tamo neke poznate ličnosti, pa makar u žiri? Ja sam, naravno. I kako si radi? I dan danas imam tremu. Stvarno? To je nekako normalno, ja mislim. Kad ideš da pevaš ovako na veselje? Da, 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 da.
bilo gdje. Kako razbiješ se? Pa ono poslije dvije, tri pesmice prođe. A ja mislim poslije dvije, tri rakijice. Pa ne. To, jel piješ? Pa ponekad. Samo kad pevaš. Da li si nekad zaboravio pesmu, tekst pesme i što u tim momentima radiš ako jesi? Pa naravno, to se svakom dešava. Šta se desi onda? Snalaženje ili pozdravljaš domaćina. Stvarno? Sad malo mi. Za kumove, za starog svata, veliki pozdrav. Koju pesmu bilo kog pevača najviše voliš i koju pesmu najčešće poručuješ u kafani? Pa iskreno najviše volim privatno Mike Gajića, Dobroveče muzikanti, tako na koliko na treba da se plati. Tako je. Jel daješ bakšiš? Naravno. Koji je najveći bakšiš koji si dao? Uf, pa ne znam tačno iskreno, ali uglavnom gledam da ispoštujem kolege. Ok, jel ti, to sam htjela da te pitam, da li daješ bakšiš zato što te pogodila pesma, zato što neko dobro peva, ili daješ bakšiš onako iz poštovanja kao prema kolegama? Pa, ako poznajem ljude, naravno iz poštovanja, ali isto također volim da čujem da se lepo otpeva pesma, da se lepo odsvira pesma. Dobro, a pesma koju je otpevao neko drugi, a volio bi da si ti otpevao tu pesmu, jel postoji nekako koja ti onako baš srcu draga? Pa recimo pesma Žena u crnom. Sede kraj mene, nisam u crnom. Za malo. E, za malo, kako sam, a htjela sam neku crnu bluzu da obučem, nego bubice, ne znam šta mi se da, ali crna. Bubice je crna, daj pantalone. Koliko pesama znaš na pamet? Pa ne znam tačno iskreno. To ja mislim da niko i ne zna. Pa niko i ne zna. Da. Neke smo zaboravili, onda setiš se kad krene fošpel, kad krene muzika, ti se setiš. Znaš prvu strofu, znaš treću, pa da... Štrpiš malo djeca. Pa normalno. Da li govoriš ili pevaš na nekom stranom jeziku? Ne. Dobro. Znam samo kalinku. To jest kaćušu, izvini. Kaćušu. To sam pevao u osnovnoj školi, tako da mi ostalo. A u kom delu svog posla najviše uživaš? Dok pevaš na veselju ili dok se onako malo i ti veseliš na tom veselju? Koji deo posla ti je to najbolji? Pa uglavnom posle torte. Jer tad se svi opuste i svi su veseli, svi su radosni, tako da... Znači, kad dođe torta, posle toga naravno, ide naravno, žurka. Naravno, jer znaš i samo dok se ne popije na veselju, uglavnom je to 2 sata onako ispitivanje terena, gledanje, komentarisanje pevača, pevačice, šta su što obukli, ovo peva ovako, onako, to je to. A ti se desi da čuješ nekad tako? Naravno. I šta onda je? Dešavalo se meni koleginici da smo pevali, čini mi se, maturu, 40-50 godina čak, znači ozbiljni ljudi, i da su dve gospođe cijelo večer komentarisali. Nas dvoje. Šta, pa ništa, nam u početku bilo nezgodno, ja sam kasnije prišao da pitam gospođe o čemu se radi, da li hoće neku pesmicu, pa i njima bilo nezgodno i neprijatno i onda su prestale. Dobro, da su bile mlađe, ne bi prišao. Odmah bi znao šta su komentarisale, ovako ne. Da li ti zaista voliš to što radiš ili ti je u nekim momentima tvog života muzika samo posao? Pa, uglavnom volim. Uglavnom volim, ponekad je zaista teško i naporno. Ali kao i svaki posao, nekad je lepše, nekad je teže, ali uglavnom gledamo da izvučemo tu neku pozitivu iz tog posla i da ostanu samo lepe uspomene. Da li bi prestao da se baviš pevanjem, da radiš nešto drugo, ako bi za to nešto drugo bio dvostruko onako bolje plaćen? Ne bi. Kažem ti, nisu presudne pare, da kažem novac. Verovatno bih to malo proredio, te svirke, ali ipak bi pevao neke svirke za svoju dušu, uvek kad mogu. Da li misliš, eto, malo si se dotikao teme festivala, ostvari zajedno smo se tu negde dotakli još od samog početka ove naše emisije, da li misliš da nagrada na nekom festivalu utiče na pevača ili znači mu nešto, ili ima neke vajde uopšte od toga? Mislim da ne. Zato što malo pre si ti napomenula da svakog dana izlaze novi pevači i pevačice, tako da to je uopšte nije, da kažem, bitna stvar. Najbitnije je da se ta pesma posle dobro promoviše i to je to u suštini. Da li veruješ nekome, onako, kad ti neko kaže iskreno šta si dobro uradio, a šta nisi uradio? Da li postoji takva osoba koja će iskreno ti kaže ovo ti je super, ovako si se pa da kažem, ovo si dobro odradio? Moj najveći kritičar što se tiče pevanja je supruga.
nekad i što se mene sviđa, njoj se ne svidi. I onda dolazim u konflikt. Jel Mero, da jel slušaš? Pa uglavnom. I uglavnom bude upravo. Ne pokajaš se posle. Ne. Dobro. Tvoj život je definitivno muzika. A koja pesma bi bar do nekle opisala tvoj život? Recimo, nikada se promeniti neću. Nije život jedna žena. Ne, ne, ne. Izvinj, ali ne. Čekaj, a gde je razlika između te dve pesme? Ajde, objasnim. Kako nije, ogromna je razlika. Čovjek priča o društvu, o kafanama, o izlascima. O ženama. Pa možda u nekoj strofi dotiče. Aha, mali deo. Mali deo, samo nećemo za više, dobro. Da li si ti menjao nešto nekada na sebi uopšte i ako jesi, šta je to bilo? Pa menjam, uglavnom menjam frizure, menjam, sad se malo i bradicu pustio, tako da, da kažem, dosadim je neki styling i onda gledam to stalno da menjam. Da li postoji nešto što radiš u slobodno vreme da se onako opuštaš, obzirom da znamo koliko je dinamično kad si muzičar i koliko bude naporno, je li postoji nešto što voliš onako da radiš u slobodno vreme da te baš onako opušta? Volim da pecam. Da pecaš? Da. E, stvarno, gde pecaš? Na Moravi uglavnom. Šta, koja je najveća riba koju si upecao? Ja mislim da je bila 2 kg mrena. O, znaš da kuvaš? Znam. A riblju čorbu? Učim. Riblje čorbe još nisam se prostudirao. Pa dobro, mlad si, naučit ćeš, ima vremena. Ali znam sataraš da pravim dobar. Dobro, s ribom ili bez? Bez ribe. Bez ribe, dobro, moraš da probaš. Postan. E pa dobro, sad ide vreme, mislim, pa vreme je posta, tako da možda podaš posle recept s nama. Da li pratiš sport i da li si se nekada aktivno bavio nekim sportom? Nisam se nikada aktivno bavio sportom. Kao klinci igrali smo fudbal, odbojku, i sve što ide uz loptu. Uz loptu. Fudbal uglavnom gledam. Pratim. A za koga navijaš? Za Zvezdu. Bravo, svaka. Taman sam htjela da kažem nešto što ne treba i ti si me na vreme zaustavio. Ili imaš neki hobi možda? Pa ne. Ili imaš li dosta slobodnog vremena? Ti samo vikendom radiš, ali tako? Pa uglavnom vikendom. Šta radiš radnim danima? Pa, pošto supruga radi, imam 2 dece, uglavnom sa njima provodim vreme. Jel naporno? Da, pa ponekad onako jeste, ali ipak je to lepo. To je najlepši posao. Kažu, slatke muke. Jeste. Da li postoji neki hobi koji bi voleo ti da se baviš, ali eto, nije ti se nikada pružila prilika? Pored pecanja, naravno. Pa iskreno voleo bih da sam imao više dodirnih tačaka sa nekim stolarskim zanatom. Da, voleo bih da pravim tako neke stvari od drveta, ali kažem, nisam možda krenuo na vreme da učim to, nemam mašine, tako da... A imaš afiniteta, imaš, obično ti ljudi koji znaju da rade sa drvetom, pomalo i slikaju, jel si nekad probao time? Ne. Nisi? Nisam. Dobro. Šta slušaš privatno? Sve. Sve. Šta pevaš ispod tuša? Ništa iskreno. Nikada se promeniti neću. Ne. Dobro. Jel iduš u kafane, restorane, normalno, koncerte, normalno. Voliš bioskope? Tako je. Koji je poslednji film koji si gledao u bioskopu? Toma. Stvarno, jel ti se svideo film? Pa šta znam, onako iskreno. Da li si gledao film o Džeju? Nisam. Koja ti je omiljena kuhinja? Da li je to italijanska, naša, srpska. Meksička? Naša. Srpska. Šta voliš najviše da jedeš pored tog sataraša koji znaš da spremaš? Vidiš, po meni volim sve da jedem. Dobro. Da li postoji neko posebno... ne, u stvari ovako ću da formulišem pitanje. Da li postoji neki kolega kojim bi ti onako, ili koleginica, kojim bi ti vrlo rado spremio taj sataraš? Pa, postoji moj drug, da kažem, kolega Igor, koji je jako dobar gurman, koji jako dobro sprema hranu, tako da... Ti bi njemu spremio sataraš? Ja bi njemu spremio sataraš. Pa jel to nije sramota? Ti on gurman, a ti njemu sataraš? Pa ne, to je isto kao ono, znaš onu priču, ja sam tebi dao 20 eura zadnjih, a onaj ti je dao 10, a imao još 500. A, da. Tako to je najbolje. Jel tebi taj Igor nekad spremio? Jes, mnogo puta. Šta ti je spremio poslednje? Poslednje je spremao teletin ispod sača. Uf, gde je taj Igor? Da ga zovemo da dođe u podcast zajedno sa teletinom iz Lucača. Dobro, šta voliš da popiješ kad ne radiš? Pa uglavnom su to neka kratka pića, neku domaću šljivu. Dobro. A kakav si kad se napiješ?
Jesi se napio nekad u životu, onako da se razneseš od alkohola? Pa i možda kad sam bio klinac. Uglavnom sam veseo i uglavnom izbjegavam da pravim problem. Izbjegavaš da piješ? Puno se zarađuje, muzičari dosta zarađuju, puno se, Boga mi, i troši. Jel ostane nešto para? Pa, para se ostavljaju kad ima. A jel ima? Kako kad? Kaži mi, kada je došla doba korone, to me uvijek zanimalo, nisam pitala njenog gosta do sada, da li si ti u tom momentu imao u šteku neke pare? Pa imao sam nešto para u šteku. Iskreno, sećam se, pre par dana izašla mi uspomena pre 4 godine, kad je bilo ono zatvaranje, znaš, pred koronu. Ja se sećam, posle svirke sam svratio u Kralj, on je radio, i ja sam otprilike uzao sam 10.000, nebitno, na toj svirci. Znam da sam 7.000 dao za frikom one smrznute stvari. Nismo znali šta će da bude. I onda znam da sam to tad. Posle sam krenuo da radim kod jednog druga. On se bavi proizvodnjom, stolari u stvari čovjek, pa sam radio kod njega konarerno, tad u to vreme, kad nisu imali svirke. Ipak si se snašao. No, pa, da li si se uplašio tim momentima za egzistenciju? Ne, iskreno nisam. A da li od momenta, od kada si počeo ponovo da pevaš posle korone, više računa vodiš o novcu? Pa vodio sam prvih par mjeseci, što je sasvim normalno. Dobro, na što najviše voliš da trošiš novac? Onako da ti je baš onako gušno da daš pare na to. Pa na porodicu. A za sebe? Pa ja sam tu. Naravno, gledamo da provodimo vreme zajedno i uvek kad možemo da se sklonimo negde, supruga, deca i ja. E, baš si se dotakao dobre teme, jer moje sljedeće pitanje baš ima veze sa putovanjima. Jel voliš da putuješ? Volim. Gdje si bio onako da ti je ostavilo najlepši utisak posljednji put? Pa posljednji put bili smo, da kažem, zimu skoro na Goču ovdje kod nas. Jel više voliš letovanje ili zimovanje ili jesenovanje, prolećovanje? Sve mi je jedno, iskreno. Šta sljedeće? Najviše volim pauze. Kad putujemo. Ej, to je... To je nekako najlepše. Što kažu klinci, kad mama spremi sendviče, pa zavi u foliju i onda stanemo i nigde ne žurimo, nigde, i onda polako, lagano. Ej, ja sam baš o tome sinoć pričala i kažem, reko, jedva čekam da idemo na more i najlepši mi je taj period, jako sam nervozna pre nego što treba da krenemo, to je katastrofa, jeste, ali kad sedneš u automobil i kreneš i onda kao, ajde, ovdje ćemo da stavimo da jedemo, op, da, jeste, da, to je najbolji deo putovanja. Bravo. Kaži mi, šta sljedeće planiraš da posjetiš, a da nisi bio tamo do sada? Šta bi voleo? Pa iskreno, šta znam, voleo bi da odem u Temišvar, ali to planiramo zimus, kad je onaj vašar njihov. Ej, da. Jer kažu da dosta liči na Beč, tako da to onako imamo u planu. E, si bio u Beču? Nisam. A jel bi volio da odiš tamo? Volio bih da vidim. A kaži mi, kad legneš uveče posle svirke ili kad si umoran od dece i od svakodnevnih obaveza, kojih verovatno imaš mnogo, kako se uspavljuješ? Ali čitaš neku knjigu, TV, nešto? Pa uglavnom gledam film, ali recimo posle svirke sigurno sat vremena, dva, ne mogu da zaspim. Dok se sve ono, dok slegnu stvari, dok slegne i zvuk, da kažem, i sve. Čekaj, ti dođeš sa svirke u 3 ujutru? Sigurno do 4, ne, 4:30. I kad ustaneš ujutru? Kad moraš. Nekad u 8, nekad u 10, u 12, zavisi kako kad. Oj, svaka ti čast. Ali nije to samo kod mene, to je kod svih muzičara. Znači, ono, kad završi svirku, teško je jako da, i koliko god da ti se spava, umoran si, znači, i pod utiskom, i galama, da kažem, i glasna muzika, i dim. I onda dok se središ, dok legneš, dok opustiš telo, vreme za ustajanje. Jel ti se desilo nekada na svirci, sad ne govorimo o nikakvim emocijama, niti nekoj fizičkoj privlačnosti, bilo da je muškarac ili žena, na primjer, da onako nađeš neki fokus dok pevaš i da ti to bude neko onako celo večer. Da li je to dete neko ili muška osoba ili ženska osoba, da se onako fokusiraš, da to bude kao neki izvor neke energije, da tako kažemo. Da kažem, ne samo ja, nego uglavnom svi pevači, gledamo ko prvi ustane da igra, realno, i onda se priključujemo tu njima i onda tako. Ali ne fokusiram se ni na jednu osobu sad konkretno, gledam da priđem svakom, što kaže, spremaš teren. A da li ti se desilo, na primjer, da ja, na primjer, da sam pevačica, ja bi tako radila.
iskreno da budem. Da li ti se desilo da, na primjer, pevaš i onda ideš namenski onako da pikiraš, aha, ovo ima dobar sat, idem kod njega, on sigurno daje dobar bakš. Ili ovo je se dobro obukao, kod njega ću da pevam. Ne, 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 nije ti se šalo nije, tako. Nije. Da li misliš ti, da se sad vratimo na neke privatne stvari, ovo smo malo digresije napravili, da li misliš da si dobar čovjek? Ja mislim da jesam. Zašto? Pa zato što ne mislim nikom zlo, uvijek gledam da pomognem svakom kome mogu, jesam zlopamtilo, iskreno, ali kažem ti, smatram sebe dobrim čovjekom. Rekao si si zlopamtila. Kaži mi, molim te, koliko ti treba da oprostiš nekom ako ti neko nešto nažal uradi? Pa iskreno nikad. Nikad stvarno? mogu da oprostim što kažu, a ne mogu da zaboravim. Dobro, da znamo šta nam je pazi činiti. Pazi na sljedeće pitanje. Jeste. Da li si srećan kao osoba? Jesam. Da li misliš da postoji još neka stvar u tvom životu koja bi mogla ti se desiti da budeš još srećniji? Pa što znam, samo neka nastave stvari ovako da teku i bit ću zadovoljan. A ti se desilo nešto lepo danas ili u poslednjih nekoliko dana? Pa, svaki dan su to neke lepe stvari sa klincima, eto, oni me čine srećnim i to je sasvim dovoljno. Tebe su klince, da, one stvari koje te čine srećnim. To je super. Na što si najviše ponosan u životu? Pa iskreno na porodicu. Na svoju decu. Sljedeći segment na koji ćemo da pređemo, da obradimo ovom Moravo podcastu, jeste porodica i super mi se nekako nadovezuješ na ovu priču, to mi je da nisi ti možda video ovde nešto. Nisam, trudio sam se, ali nisam. Dobro, znamo da si oženjen. Tako je. Srećno. Srećno. Dobro, imaš decu? Da. Koliko? U komadima dva. Dva komata, da li je treće u planu? Pa nismo planirali, ali nikad se ne zna. Ti imaš dečaka i devojčicu? Dečaka i devojčicu, tako je. Ej, to je super, to je san, čini mi se, svake srpske porodice. Da ima ko da nasledi i da ima ko da bude miljenica. Pa mislim, nek su živi, zdravi, svači, pa i naši, što se kaže. Oni su muzički... Oni su blizanci. Jeste, i... I pohađaju muzičku školu, osnovnu muzičku školu. Sin svira violinu, a ćerka klavir. Da li misliš da bi oni mogli da se bave pevanjem? Mogu da ti kažem da su jako muzikalni, još uvijek ih je sramota da pevaju ispred šireg auditorijuma, ali su jako muzikalni. Da li bi podržao nekoga od njih da sutra uhvati pevački mikrofon? Naravno da, ali mislim ipak da je bitnije da završe neku školu, fakultet, a ovo da im bude ili naravno muzički fakultet, slažem se sa tim. A zar ne misliš da... Jesi ti završio fakultet? Ne, nisam. Da li ti je zbog toga krivo? To iskreno nisam razmišljao o tome. Ali opet smatram da možda bih i završio fakultet, da nisam krenuo da se bavim u tom periodu muzikom, da nisam zarađivao za sebe, možda bih krenuo tim putem. Da možeš da vratiš vreme, koji bi fakultet upisao? Ne znam iskreno, nisam razmišljao o tome. Dobro, sad je malo kasno. Mada nije nikad. Ne mogu da vratim toliko vremena. Veruj mi da nije nikad kasno. Znam iz iskustva. Ti si lep momak. Hvala. Lepo pevaš, pametan si, elokventan, šarmantan. Da li imaš obožavateljke? Pa imam. Kako se nosiš sa tim? Pa sve je to na nekoj distanci, da kažem, profesionalno i to je to, nema nikakvih problema sad da... Da li ti je supruga ljubomorna? Ne, nije. Ili ti to ne znaš? Da li si ti ljubomoran? Ja sam bio jako ljubomoran, ali više nisam. Stvarno? Pa, jednostavno ono. A kako je, šta se to promenilo pa više nisi ljubomoran bio si? Pa ja sam se promenio, da kažem, porastao sam. A moguće da se muškarac promeni? Moguće. Koliko godina treba? Šalim se. Da li pomažeš u kućnim poslovima? Naravno. Krasi? Dobro. Koliko god mogu i šta znam. Dobro. Kaže mi, sad ćemo da pređemo neka ležernija pitanja, kada bi mogao da odeš u bilo koji deo sveta u ovom momentu, da se onako odeš u neku vremensku kapsulu i da te ona lansira negdje, gde bi to bilo? Sad u ovom trenutku? Da. Recimo Švajcarska, neko jezero. Čekaj da bi mogao. Da, tebi ne postavim neko pitanje. Biće prilike, jer ako hoćeš bubicu da mi uzmeš. Dobro, krećemo dalje. Iza sebe imaš neki manje dobar orkestar i oni sviraju neku pogrešnu melodiju.
Jedan tera u klin, drugi tera u ploču, a ti moraš da pevaš, oni ne mogu se sastave nikako s melodijom. Šta radiš, a ti se desilo nekad tako nešto? Podešava se da nekad ja pogrešim, nekad orkestar. I ti grešiš? Pa normalno. I vi pevači imate to što pa svi grešimo. Imaš mladu koleginicu koja nema pojma da peva, na primjer ja sam. Dobro. Dobro izgleda, ali ne zna da peva. Nema pojma. Ali vole pare. Da li je pomažeš u tome? U čemu? U skupljanju para. Uglavnom ja nisam tu bitan. U pevanju. Ne, u pevanju. Kao ja, zamisli sad ja hoću da pevam, ali nemam pojma, brate mile, volim pare, volim da pevam, ne, šta da radim, ali ćeš da mi pomogneš? Hoću. Dobro, kad imamo svirku? Sljedeći petak. Balkan. Ne mogu da radim u petak. U radiju izvinite, moram da idem. Molim izvinite, molim vas, idem da sviram, odnosno da pevam u Balkanu, tako da skupljaću par ako ništa drugo. Kaži mi, je li ti se dešavala situacija da se neki gost baš onako razveseli i vadi paru za parom, a ima tu neku drugu polovinu koja je onako malo merka negativno. Je li uzimaš pare tada? Par puta. Šta radiš? Pa moram da ispoštujem čovjeka. Iskreno, dešavalo se da supruge sklanjaju, otimaju muškarcima novčanike, sramote me na njihov red, iskreno. Ja bi bila tako ženeve. Pa mislim, okej, okay, znaš, ipak možda je lepše da mu kažeš sa strane, desi se čovjek popije više ili potroši više nego što je planirao, žena uvijek ima neke planove iznad nas, normalno, i tako da dešavalo se to. Kaži mi, da li bi volao da imaš prijatelja onakav kakav si ti prijatelj svojim prijateljima? Volio bi. Jesi ti dobar prijatelj? Nadam se da jesam. Jel te vole ljudi? Vole me. Zato što gledam da držim svoju reč. A da ne znaš koliko sada imaš godina, šta bi rekao, koliko si star? Pa za par mjeseci punoletstvo. Hoćeš da ti peva na punoletstvo? Ja mogu na kraju. Da nemaš goste onako, da spremiš punoletstvo, a ništa neće ti koštati, može. Jer goste nećeš ti imaš. Kaže mi ovako, imaš dve ponude za isti dan, zabava u nekom manjem prostoru sa nekim odabranim gostima i muzikom na uce, ili veliko veselje, neko od 500 ljudi, jako zvučenje, znači brutalna svirka, šta bi više odabrao da radiš? Ovo prvo. Više voliš onako intimnije stvari? Više. Dobro. Da li si pogodio nekad greškom ili namerom teškom dva veselja u istom danu? Jesam. Jesi stigao da odiš na oba? Naravno da nisam. Možda sam ne tražim za mene. Šta si? Kako si onda rekao kao prioritet, ej, kod njega ću da idem, kod njega neću? Pa nije prioritet, nego jednostavno sam, nisam upisao taj datum, pa se onda preklopilo i onda... kažem ti opet, nije novac presudan, samo je bitno ko je prvi zvao. I onda objasniš čoveku da šaljem ti adekvatnu zamenu i to je to. I svi srećni zadovoljni. Uglavnom sve bude okej. Okay. Dobro. Da li si promašio neka termin ili mesto na koje treba da odeš da pevaš? Nisam za sad. Dobro. Da se ti pitaš, da li bi uveo obavezne časove narodne muzike i folklora u osnovne ili srednje škole? Bi. Da li misliš da bi to... vratilo ovu decu na neki možda pravi muzički put, da to tako nazovem? Pa nekim dijelom bi vratilo. Ali opet smatram da su roditelji ti koji se više pitaju što se toga tiče, nije samo školstvo u pitanju, nego da ipak roditelji treba da usmeravaju svoju decu i da ih kontrolišu. Da li ti misliš da si dobro usmerio i iskontrolisao svoju decu? Smatram. Koliko deca imaju godina? Peti su razred, 12. Najgore godine. Pa... jeste. Da sam ja gost na tvom veselju i da izvadim 1000 evra ti dam pesmu, da otpeš pesmu koju ne znaš, da ćeš da radiš? Idem ispred i čujem pesmu. Stvarno? A bi je zapamtio za... naravno. Dobro. Šalim se, ako je neka prostija pesma, naravno, ispoštovao bi čovjek, ako ne, onda menjamo pesmu. Menjamo pesmu, ništa od 1000 evra. Nije problem, šta da radimo. Da bi mogao, odnosno, da li bi mogao da sebi da zamisliš kao nekog glumca i ako možeš, koja bi ti uloga najviše legla?
Nisam zamišljao iskreno. Dobro. Dobro. Da dobiješ jedan sat na nacionalnoj televiziji, šta bi radio sa tim programom? Kakav bi program zapravo osmislio tih sat vremena? Pa iskreno osmislio bih program... ne znam da li bi imalo smisla u tom programu. Gledao bih da što više deca budu u prvom planu. Bolesna deca da se pomažu. Siromašno i tako to. To bi... Znači nešto humanitarnog tako, karaktera. Da, da. Dobro. Ja znaš neki vic da ispričaš? Ili neku anegdotu sa slavlja, sa nastupa? Nešto što se zanimljivo desilo, ako se desilo? No jeste, dešavalo se mnogo puta. Pa desilo se recimo sad skoro u Svilencu sam pevao i gospođa jedna davala neki novac, nebitno, i tražila mi pesmu Tuđa žena od Saše Matića. Ja sam rekao, gospođa, ne znam tu pesmu. Ona ovako. Nije rekao, like, nego dislike. A, dislike. Ja kažem, postoji pesma Ko si ti? Tu se pominje Tuđa žena. To je duet Saša Matić. Da, da, jesi, ja sad razmišljam. To! Da, onda. Rekao sad like. Dobro. Koji zakon bi prekršio kada bi možda znao da neće biti nikakvih posledica? Da li postoji? Ne. Stvarno? Ne znam šta bi. Ne bi. Dobro. Da možeš da budeš žensko na jedan dan. Šta bi radio? Maltretirao bi muže. Stvarno? Šalim se. Pa... Ne bih volio da sam žensko na jedan dan. Ipak vi vodite veliku borbu sa sobom. Ja mislim da je vaša borba za nijansu veća od naše. Pa mi se borimo sa sobom i sa vama. Dobro. Da li bi više voleo da putuješ, odnosno kad bi putovao kroz vreme, da li bi više voleo da odeš u prošlost i da izmeniš nešto što misliš da si uradio loše, ili da odeš u budućnost da vidiš šta te čeka tamo? Pa pre bi išao u prošlost. Šta bi promenio? Znao sam da sledi to pitanje. Pa ne neke krupne stvari, neke sitnice gde sam grešio, zbog kojih mi je bilo teško ponekad, tako da ništa nešto krupno. Misliš da ništa nisi pogrešio? Smatram da nisam. Dobro. Koja je najhrabrija stvar koju si uradio u životu? Oženio se. Dobro. A slušaj sad pitanje. Kao najhrabrija stvar koju si uradio u životu, pa piše neka avantura ili ludost. Da li je tebi ženidba avantura ili ludost? Jedno i drugo. Luda avantura. Luda avantura, dobro. Pošteno. Jel postoji neka najslađa stvar koju neko nekad uradio za tebe? Pa ono, supruga me iznenadila par puta. Dobro. Da li postoji neka navika loša koju imaš, a da bi je promenio, a da nemaš šanse da je promeniš? Pa postoji. Pušenje. Dobro. Da možeš da se baviš bilo čime u životu, a da to nije muzika, šta bi... A to si mi rekao, volio bi da budeš stolar. Tako je. Da li misliš da bi mogao da radiš ta dva posla uporedo? Da li bi voleo da možeš to da radiš uporedo? Pa kažem ti, kad bi našao neki ozbiljniji posao, recimo stolarski, verovatno bi proredio pevanje, ali ne bi prestao nikad. A ti si napomenuo da si radio kod prijatelja u nekoj stolarskoj radionici. A zašto nisi nastavio sa tim? Pa nisam, krenule su svirke posle i onda iskreno smetalo mi je i prašina malo i tako to da nisam mogao da ispoštem ni njega, niti svirke da odradim 100%. Dobro, Dušane, došli smo do kraja, imamo samo još nekoliko pitanja. Ja se nadam da ti je bilo lepo i da će ti sada na kraju biti još lepše. Zavisi pitanja. Jeste. Da možda se podmladiš nekoliko dana, da li bi otkazao dolazak u Morava podcast? Ne. Nikad. Dobro. Da ti je ova pameta godine one pre, da li bi uradio nešto drugačije? Pa manje bi se nervirao oko nekih stvari. Da je tvoj život film, da li misliš da bi bio zanimljiv ljudima? Bi. Zašto?
Pa zato što se neke stvari dešavaju spontano i kad mislimo da nema izlaza, otvori se neki izlaz. Da, to si u pravu. Šta te nisam pitala, a mislio si da ću te pitam? Možda još jedna kafa. To ćemo posle. Gdje možemo mi tebe da vidimo, da čujemo kako ljudi mogu da te nađu u Facebook, Instagram? Ima me na Facebooku, ima me na Instagramu. Sad kažem ti TikTok? Nemam još uvijek na TikToku, spremam neke kavere pa ću i to da aktiviram. Sad za vikend sam u Balkanu. Da, ti nastupaš ovako i van ovih veselja, je li tako? Van tezgi, kako mi to zovemo. Da, nisi klasičan tezgar, samo tezgi radiš. Znači, vikendom, petkom si uglavnom u Balkanu. U Balkanu, sad ovaj petak. Menjamo se par ekipica, menja se tu. Četvrtak sam na kruzeru u Ćupriji. Svakog četvrtka? Ne svakog. Svakog drugog, trećeg. Dobro. Ja sam ti postavila, ajde, rećemo malo više od 100 pitanja. Da li ti imaš neko pitanje da postaviš meni možda? Da li ste srećni? Veoma sam srećna. E, to mi ne biti. Jeste. Znaš šta, svako je kovar svoje sreće. Pa naravno. Tako da ja gledam da budem što srećna svakog dana i da činim neke onako male stvari za sebe i za druge, pa da budem srećna i ja, da budu srećni i ljudi oko mene, tako da ja se nadam da ste vi bili srećni gledajući ovaj podcast, slušali smo i gledali, malo smo slušali, malo smo i gledali Dušana Miladinovića, da, možete da ga nađete, kao što rekao smo, na TikToku, ne na TikToku, nego na Instagramu i na Facebooku, a nas možete da nađete i na TikToku i na Facebooku i na Instagramu, još malo iz frižidera da iskačemo i onda ćemo da budemo u potpuni. Morava podcast. To je to. Skidao mikrofon koji sam pada. Oh. Pa svakom. Lepo bilo, stvarno. Eto, pa vidiš. Spontano. Nije bilo strašno.